Jedno pitanje za Gorana, sad sam video, za Šarića, sad sam video ovde u gospodinu Odinu, a pre ne znam koliko mi je, pre par nedelja mi je došlo, ne znam, možda već meseci, gospodin zapravo nekakav grad, kakave taša, maša, kravate, teglo, znači neko ko dela u skladu s Bogom, s gospodom, pa si ti gospodin. A sad ovde vidim Odin, uglavnom, ako možeš da prokomentarišeš, Vodin je bilo prvo, pošto je duža reč, pa je onda došao Odin, jel, V je razlika, a to sam čuo i video, znači na Wikipediji postoji zvanična lista Odinovih imena, i jedno od kojih je Votan, Vodan, a to sam čuo u seriji American Gods, kada ga Černobog, naš slovenski, jel, po znacima navoda Bog, oslovljava ovog glavnog, mislim glavnog junaka koji je Odin, i jer ga svi zovu sa razni prijatelji, razni bogovi paganski, ga zovu, po znacima navoda paganski, ga zovu raznim imenima. Jedna ga zove Grimnir, drugi ga zove Gladovor, treći ga zove, jedan ga zove naravno Odin, ga zove Vodan. I ja rekao, ajde uđem da vidim sva imena, jer sam sanjao pre toga i imam apsolutno dokaz za sve ovo što pričam, znači ništa ne pričam napamet i za džabe, niti sa tipa jednominutnim naporom i radom oko ovih tema, već pričam samo iz iskustva sve. Sanjao sam da kao neka, znači prelep dan, bukvalno kao da je ceo svet, na to bismo trebali da radimo, to je ono što kaže zakon bašte, da je ceo svet piknik zona. Znači jedna livada, sunce i kao da su čak možda neke kapije bile ono kliše iz raja priče, onako, kako se kaže, ornamente, znači ukrašene, čak bih rekao zlato, da sad možda to kreiram nakon sna, ali uglavnom što je poenta, znači takav neki ambijent, rajski vrt otprilike, i jedan lik mi se samo okreće, samo sam bapnuo tu sa trojicom, mislim da sam sa trojicom, jedan, znači levo, desno, ispred, trojica, sa trojicom nekih ljudi tu koji stoje, jedan mi se okreće, kako sam ja ušao u san, tako se on okreće ka meni i kaže, pa Vodin je svetla. I to je to, znači na Wikipediji se prevodi Vodan se prevodi i kasnije Vodin se prevodi lider, war leader, znači vođa, ratni vođa, a koliko ja znam voditi, vodič, stariji vodnik i voda je nešto što nekuda nekoga vodi i kreće se, pa me zanima kao što reče recimo još jedna, evo dva primjera, pa sad ako možeš bar 5 minuta video, ovo me bilo bi lepo, robot. Mi gameri znamo da koristimo bot, skraćeno za to, i kad vređamo ljude kažemo bot i tako dalje. To je kao uvreda i skraćeno robot, a robot znači opet ovo nije nikakva teorija zavere, ovo možete pogledati na njihovom rečniku zvaničnom, znači na engleskom piše da je Slavik opet, jel? Slavic word, i to poreklo znači, i značenje je onaj koji će raditi. Znači da definitivno rob, jel, kao koren reči igra neku ulogu zbog značenja reči, mislim da je više nego očigledno, kao što je više nego očigledna funkcija robota u ovom društvu, odnosno mašine. A to je da služi nama, a odnosno ne da nam služi, nego da nam pomogne da napravimo od sveta baštu. Tako što nema mašina šta da služi, jer mašina ima svoju svrhu koju mi damo, tako. Pa ako bi mogo da prokomentarišeš, pošto ovo je za Vodina, nisam čuo nigde, to sam, da kažem, po znacima navoda slučajno video, pa bi voleo da čujem to i robot, jer znam da i dalje, recimo sa mojim drugarima nekim da kažem za robot, oni samo što im ja kažem S od potencijalnog srpskog porekla, starog nečega, oni već to je kolutanje očima, to ti si retar, to mislim Einstein, bla bla bla. Znači to je tuga Božija. Ja sam bio u toj fazi i mnogo mi je drago što sam otkrio ko mi je narod. Bio sam u toj fazi da mi se gadi Srbija, ću da se pobijem sve, ne mogu da slušam srpski, pozvam jednog dečka koji je sad u zatvoru, nažalost, jer živimo u vremenu demona, silovatelja, ubica,
lažova, izdajica i genocidnih manijaka koji točkaraju tako ulicama. Poslušajte Bill Hicksa. It's all just a ride. Poslušajte Bill Hicksa što priča. A deca su nam u zatvorima i to deca koja su recimo na putu duhovnika, bliže nego na bilo kom drugom putu, i znaju recimo pravu istoriju svog naroda i mogli bi vašu decu da uče u školama pravu istoriju svog naroda, što je bitno za ceo svet, a ne samo za nas, i da na taj način budemo slobodni. Ali oni su utamničeni, pa sad vidite čiji je ovo svet, ako ste svi neki hrišćani, a Isus je rekao, ne znate, bukvalno ne znate da je levo svi, ali nije bitno, Isus je rekao ne sudi nikome, znači znaju što priča, kad kaže nikome ne misli sudi sendvičarima, ne, nikome. Pusti ti njih, radi što treba da radiš, pusti ti njih. Sve će to samo se ispegla, to će da im kažu, oni će dobiti fiksnu kaznu, znači nemoj da misliš da će oni proći kao pas kroz rosu, što kažu. Jer ono što je njima najgore, što je njima najteže, to će im doći, jer to ih čeka, oni na tome rade i to ih čeka. Znači ne sudi nikome, a mi trenutno imamo sistem, znači ne sistem, nego to, nego jedan deo sistema je sudija, imamo fakultet koji je deo sistema celog, gde postoje neki advokati koji se igraju na terenu, court, ispred sudije i dobacuju se tu sa... Meni to nikad nije bilo jasno kako neko može koristiti isti zakon da nekog osudi i odbrani. Nikad mi to ne bilo jasno. I to ovo kad vam pričam sa svojih 10-15 godina, ne znam, ovaj i pritom sam hteo da upišem, recimo, pravni. Znači, bukvalno bi se obesio. Ne postoji vreme, znači, težnja beskonačno, ne postoji vreme za koje bi ja završio pravni fakultet. Jednostavno ne postoji. Možda bi napravio pre novi pravni fakultet nego da ga završim, to mislim da ću to da uradim, manje više. Ne ja, nego svi, jer svi radimo zajedno. Znači, ljudsko biće je par milijardi ljudi, to što vi vidite sebe tako, dakle, da se vidite, to je vaš problem. Znači, ljudsko biće je par milijardi ljudi i radi zajedno, to je mreža ljudi, ljudska mreža je pravilni rečeno. I učimo zajedno, grešimo, zato su bitni kao u igricama, znači, tenkovi idu napred, oni koji leče su nazad, oni koji gađaju su opet nazad, ovi koji gađaju malo jače, a sa čime su malo bliže i tako dalje. Znači, postoji taktika, vukovi tako se kreću, znači idu prvo najjači, pa iza njih su slabiji, lupno žena, dece, naše starije, tako, i onda opet na kraju kolone su jaki, da se čuva i spreda i sa strane. Glupe životinje, bitno da ste svi pametni, tako. Uglavnom, opet smo malo promašili, Gorana je samo 2 reči ako možeš da prokomentarišeš, mislim da bi bilo dovoljne. Hvala još jednom na svemu, pozdrav svima. Da, samo završim za srpski. Rekao sam, gadilo mi se, i to mi je sad smešno zato što vidim sve svoje drugare na tom istom programu koji je strani program, gde vidite jedno ispiranje mozga, gde su puštali takve informacije, naravno to socijalno programiranje kao dobar dan, jer vrlo dobro znaju šta rade, vrlo dobro znaju, mislim ne znaju apsolutno šta rade, jer da znaju istinu ništa toga ne bi radili, nego bi nam pomogli svima i rešili bismo sve probleme u roku 7 dana, bukvalno i manje koliko je Bogu trebalo, po znacima navoda, opet da napravi svet. I apsolutno bi uzeli sve što hoće, imali bi sve što hoće, imali bi besmrtnost, mogli bi čak i da letaju na trenutku, to za 50 godina sigurno to, dok se malo naviknemo svi, ovo je lagano, a živjeli bismo minimum svi sad ovih generacija, ja sad koji se polu raspadam, a neki koji su leševi trenutni, čak i oni bi živjeli nekih 150, 200, 300 lagano, da se dozovu pameti samo i da krenu da prate korake čoveka, znači samo da promenimo navike svi, a svi zajedno kad to radimo, to je doviđenja prijetno. A kad se sami borite u ludilu, jer opet ponavljam, konsenzus, neću da širim ovoj priču o mreži, biće više. Uglavnom, jezik, prvo mi on skrenuo pažnju i rekao Radovan Damjanović, taj drugar, koji će biti slobodan uskoro, čisto da vas sve obavestim, neće moći više da se srpska deca zatvaraju i da Srbi se ubijaju i truju, hteli to oni ili ne, znači to je jednostavno nešto će se desiti jer tako funkcioniše ovaj svet, znači što oni više guraju, to će više budu gurnuti i to je to. A mi ako ih ne gurnemo, znači opet vam ponavljam, oni moraju da budu gurnuti nazad jer su uložili nešto. A mi ako samo se okrenemo, ignorišemo sve, oni će dobiti gurku s neke druge strane. Čak bi bilo najbezbolnije za sve njih da ih narod rastrgne, da izađu samo i da ih narod rastrgne tu po ulicama, to bi čak bilo onako vrlo teatralna smrt, možda bi čak i se isplatilo sve ovaj život mizerni, bez kičmenjaka,
ne vređam životinje, nego simbolično, jel? Zato što će dobiti bumerang sa neke druge strane, a ta druga strana je Bog. I to nismo mi, to su oni. To su oni koji znaju istinu i koji znaju da su ti oni krivi. Da sendvičari, da su, na primjer, da se ove štucaju svi sendvičari, treba, da su sendvičari krivi. I to što neće tvoj komšija da ti nabije, recimo, nož u grlo, zato što si ti zaslužio jer radiš, recimo, za naciste, kupuješ municiju tako što, recimo, pušiš cigarete, tako što kupuješ proizvode strane i tako dalje, i sa cigaretama direktno sprovodiš ubistvo, znači, delo ti ubijaš za njih, imaš krv na rukama, lagano, kao da su ti dali luger ili šmajser, da su ti vezali, da su ti stavili povez na oči, da su ti rekli uđi u školu i da su ti zalepili, ne zalepili, nego su ti rekli stisni varač. Samo uđi u školu, ali pritom ti kažu, znači ti jeste da imaš ti povez na očima, ali ti znaš da ulaziš u školu i da stiskaš obarač i da čuš da deca vrišti i da nestaju. To se isto dešava sa pušačima koji hodaju ulicama, imaju pušnice u školama i tako dalje. Znači to je broj jedan problem trenutno sveta. To je nešto zbog čega biste svi trebali da budete na ulicama svuda, da to jednostavno samo nestane. Znači da nestane. Mi smo ljudi koji koriste biljke, a ne hemikalije. Čak primitivni od nas koriste biljke, a pravi znalci, recimo kao Goran Potkonjak, ne koriste ništa. Već rade na sebi i čisti su. I kontaktiraju koga treba da kontaktiraju. Jer znanje je jedina hrana za dušu. Uglavnom, naučio sam, vidio sam, strašno koliko nemam koncentraciju, vidio sam Damjanovića i nakon toga sam vidio Potkonjaka i to je bio kraj. Jer kad sam vidio Damjanovića, rekao, vidim, sad počeo mi iskače, naravno, vidite recimo to kod drugome jamu kop, oni su napravili te algoritme sad za nas i sad će oni tu kao da vas drže zarobljenog, oni da vam puštaju neke iste playliste, ne znam tako dalje, da vas hipnotišu, što apsolutno uspeva na meni, ja to vidim prvi po sebi, ali puštam. To je ono što vam kažem, samo možete da kažete, ok, to važi, nema frke, neće to da ti se vrati, ma jok, nije to zakon ovog sveta, ma jok, karma, ma jok, to ne postoji, karma znači akcija. Znači ono što radiš, znači nije to nikakva kazna, tako funkcioniše ovaj svet, znači vi date neki input i vama se vraća neki output, date nešto, uložite nešto i vama se vrati nešto. Ovi naši čuveni biznismeni tu koji nas vole i prave ove krizne štabove i čuvaju nas od zlog THC-a, oni bi to trebali da znaju najbolje. Ali naučit će uskoro svi, ništa se ne brinite. Samo je bitno da ne sudite nikome. To, znači, stvarno mislim da žalite apsolutno, ne da žalite u smislu da vi njima pokazujete empatiju, nego samo da kažete ono što je Isus rekao, to je, recimo, ja ovo da sam rekao pre godinu, 2-3 dana, ne da je Bože 10, kad sam bio besan u gimnaziji od puberteta, da sam to izgovorio u svom prisustvu, da se vrati kroz vreme, recimo, ja bi sam sebi, ne bi stigao ja da izgovorim neke reči, da smirim tog mlađeg sebe, pocepao bi sam sebi glavu laktom, recimo, za takvu glupost, jer sam ja tada rekao, alo, dok ti to pričaš, lupetaš gluposti o tvom Bogu, neki naučnici tamo rade, neka deca tamo umiru, neke bolesti se tamo dešavaju, a ti, druže, lupetaš gluposti dok neko tamo daje svoj život za nauku, kao što recimo Higgs tada u to vreme kad sam mogu da plačem za čoveka koji traži Higgsov bozon i izgovara u nekom dokumentarnom filmu, kaže, pa ako ovo ne postoji, ako nije tačno, ja onda cijel moj život, mislim, šta da vam kažem, kao, onda sam to sve bacio. Ne, nisi bacio, ali da si se zajebao si. Ali da bi se neko drugi ne bi zajebao, on je morao da se zajebe. Mi sad moramo da ga slavimo. Bez obzira što lupeta gluposti. U suštini, ne kažem ovo da ga vređam, nego jednostavno tako je, mislim. Za razliku, recimo, od Gorana Potkonjaka, koji je jedini, znači ja sam napisao na komentarima, znači to je najbitniji video na internetu. Znači, Goran, Jordan i njegov drugi video, onaj tajanstvene posledice eksperimenta, Jordan Maxwell, Astroteologija i recimo pesma sa Femex kanala, Baci pogled, Gorane Šariću, da idemo dalje. Negde sam isto slušao neko lika, ne znam tačno da se to čuo, da je pomenuo da za vreme rata u rovovima tvrdio da će da izađe uveče, da se prošeta tu po bojnom polju i da ga neće videti niko, da neće niko da puca po njemu, znači da će bukvalno da ode vrlo blizu, da će da im priđe, da će se šatka tu, da ništa neće, bez oružja neće puca, neće ništa radi, samo će se prošetati tu gde god on bude hteo i da se vrati nazad. Pričam ovo, naglašavam zato što on ima nameru iza svega toga. I on osciluje drugačije, on je tvrdio da je na drugim frekvencijama i da oni njega ne vide. Jer on njima ne želi im zlo, ne želi da ih ubije, ne želi ništa on da im uradi, a oni su u apsolutnom ubilačkom modu. Sve što su oni je ubistvo.
u tom trenutku. Oni su ugroženi, oni se tu brane, to je maksimalno ego koji radi, to su mnogo strašne i loše stvari za nas, teletabise ovde koji smo sa telefonima, koji smo ušuškani sa čokoladama, radnjama, kompjuterima i tako dalje, koji se borimo na ovaj jedan jednostavan način, kao što ja sad radim, od muke, a koji mi je trebalo 31-2 godine da uradim, eto. Ajde, nek bude, od kad je internet, koliko će mi, od kad je meni, da kažem, u glavi internet, nek bude 20 godina, eto. Do duše nije nikako 20 godina, nek bude 10 godina, eto. Nek bude 10. Velika sramota. Znači, to je nivo korišćenja tehnologije roditelji. To je najveća uvreda za mene, kao što je najveća uvreda političar, tipa, kad ti neko kaže, ili kršćanin koji ide u crkvu. Ili katolik, fuj. To stvarno nemam komentara, znači, te priče spaljivanja žena, silovanje dece i svi danas kao, pa dobro, kao šta, da ti klanjaš jednom čoveku, znači, oni pričaju da je tebi papa glas Boži. Znači, samo neću uopšte udostojiti dalje sekundi više ovo. Jezik nakon toga, samo sam se vratio zbog Srba i zbog srpskog jezika, zbog ljudi. Za sve one koji dalje misle da pričamo o nekoj naciji i pričamo o ljudima, veliki slom ljudi. Vetsko groblje. Todor Pešterevski, eto tu ko negira realnost, ko tu ne vidi šta treba da vidi, ne znam šta vam kažem, samo smanjite malo taj Lenor, Tide, Ariel, Areon za kola, pljuge, kafiće, jo bože, meso je leš, znači to što vam neko kaže meso, to znači da je to meso zapravo neko biće koje je umrlo i to nije umrlo slučajno, nego ste ga vi ubili namenski da biste ga pojeli, jer ne znate za bolje. Možete pogledati vrlo lako svoje zube, vaš aparat primarni za varenje kreće ustima, nekom kreće u plućima kako kome, nekom ne kreće nigde. Tu vidimo 3 primjera intelekta, pa sad vidite ko je najviši. Znači, meso je leš. Dostojevski mislim da je rekao, dok je klanica, neće biti mira u svetu. A opet se tu vraćamo, ko ste svi vi? Da li si ti neko ko jede leš, ili si ti neko ko je primarno ovde da napravi žurku 24/7 na svetu, da svaka osoba može da kaže, ja ću sada recimo godinu dana da obilazim žurke i da se skupi sa još recimo prvim komšijom kog vidi i da kaže, jel hoćeš da ideš sa mnom recimo sad do Francuske da se važi? Idem, nema šta radim, idemo. Ne moram da jedem, ne moram, ako hoću ne moram da pijem, a imat ćemo, oslobodit ćemo element vode koji će prolaziti svuda i jebem li vam mater, pričate $50 miliona dnevno, nasa se kurči time. Ovo nije teorija zavere, opet ponačno, ovo su, to je lepo Huxley, znači neće ništa oni da sakrivaju, Huxley, neće oni, zaslužio da me izgovorim ime celo, neće oni ništa više da sakrivaju, nego vas sve boli kurac. Jer imate distrakcije, zavadi pa vlada, i hleba i gara, umorete na poslu, kajtuju te kao igrici, umorete, ti dođeš kuće, ćao, nema pitanja, nema znanja, znanje je moć, ostaješ bez moći, ostaješ bespomoćan, postaješ šta? Žrtva. Opet ponavljam, ovo što sam ja sad rekao nije teorija zavere, ovo je razmišljanje, da to znači korišćenje logike, korišćenje glave. Okačit ću vam video, znači, The strangest secret in the world. Morat ću prevedem te video zbog naših Srba koje mrzi da uči engleski, a to je inače kao da u programiranju vas uči da mrzite Python. Znači, srpski je tipa C, C++, a vas mrzi da učite Python, koji je bez komentara, znači, 90% uprošćen. Eto, pa sad vidite. Za engleski vam je potrebno 7 dana da gledate filmove sa prevodom, ali da razmišljate o tome, znači ne da samo gutate, da plačete zbog nekog scenarija i pričajućih rekvizita, što kaže ovi iz prijatelja što su glumci, nego da spajate reči, da vidite šta je neko rekao i kako on to koristi. To je to. Ranije nije bilo ni gramatike, ni knjiga, ni ovih škola, profesora, kurseva, sad imate par milijardi od svega. Što opet dođemo da vidimo šta je problem. Znači, zlatna sredina je zlatna sredina s razlogom. Šta sam... Neverovatno. Dobro, kažemo koncentraciju zajedno.
Kako ćemo žurke 24/7? Pa ništa, rešimo problem hrane tako što znamo ko smo, rešimo problem vode tako što napravimo, bukvalno dovedemo sa izvora, napravimo cevi koje nisu od otrova, nego su zapravo sa unutra recimo kamenjem od stakla i onda dok voda prolazi kroz tu cev sa kamenjem, ona kao da prolazi kroz zemlju i prirodu, kupi to sve minerala od kamenja i daje vama život. Naprimjer, ili napravite recimo potoke, izvedemo kanale kao što postoje 3 nivoa saobraćaja iznad zemlje u Tokiju. Ne znam da ste me razumeli što vam pričam, zato što imamo autobuse od, recimo, iz 80-ih, sa kraja 70-ih, 80-ih. Pa sad ne znam koliko mogu da pojme Srbiji 3 nivoa saobraćaja iznad zemlje u glavnom gradu. I zašto ta 3 nivoa saobraćaja i $50 miliona, recimo, kojim se kurče nasada da troše, znači Amerika je ta koja može bukvalno da spasi svet tako što će samo da oteraju ove manijake, bukvalno ludake i da kažu ok, očigledno postoji višak para i višak resursa svega, možemo da izgradimo sve što hoćemo i to je to. Hajde da krenemo od Amerike, ja ih prvi podržavam, to je takav, ja toliko želim da vidim taj kontinent i tako ću da ga posetim, ali u slobodi. Ali pravu Ameriku ću da posetim, jer ovo sad ako budem otišao nije Amerika, to je sada eksperiment zona. Znači, kao što je sve, mislim, apsolutno, daleko od toga da mi svi živimo van Amerike, mislim da je to Ramšten. Evo, završit ću video. Znači, dovlačimo vodu, umesto što imamo metro i voz od ne znam koliko miliona i čega već stotina iznad glava, i ne znam kakve brze automobile i kakve već gluposti ostale, mi lepo sprovedemo sa izvora direktno vodu kroz sve i pravimo vodopade, pravimo svuda cveće, pravimo da nema betona, pravimo svuda zemlju, jer će kola da budu ovakva, onakva, znači samo je bitno šta želimo. Da li želite da idete kao imbecili na posao, da li želite da radite za nekog drugog, da li želite da jedete slatkiše, da li želite da gledate televiziju ceo božji dan, da li želite da živite. Znači, opet ja ponavljam, ovo je binarni svet, računar može da opiše ovaj svet jer priča istim jezikom. 0-1, dobar, loš, demon, anđeo, pametan čovek, glup čovek, obrazovan, neobrazovan i tako dalje. Muškara, žena, plus, minus, gore, dole, nebo, zemlja i tako dalje. Zato je zemlja beskonačna, jer ne postoji ništa drugo osim neba i zemlje. Ali to je najmanji problem. Ne, to je najveći problem, ali da sad ne širimo. Goran Potkonjak, Slobodni univerzitet i braća, naša velika braća Nemci, i još jedan cilj koji će meni da bude, to je da svi u Nemačkoj za početak, jer zaslužuju prekurčeni Nemci zato što su krenuli na svet, da ispoštujemo tu kurčevitost, pošto sve očigledno, pošto ne kažnjavamo nikako, niti priča se o tome, niti se uči, ne mislim da se kažnjava da se porobi Nemačka i da ti ljudi koji su apsolutno danas nevini da bilo šta, nego opet, znači se vraćamo na Isusa, znači ne sudi ni nacistima, morate shvatiti Isusa ozbiljno, ne sudi ni nacistima, već slavi ovakve divne Nemce i slavi Porsche. Porsche, bre, svakom Nemcu, bre, Porsche i da, bre, pržimo jako. Evo, samo da vam mahnu, pa vi poslušajte pesmu. Ne, evo ga. Bravo, sve što je na televiziji je predstava. Znači, sve što je na televiziji je predstava. Ovi ljudi su umetnici, ovi ljudi znaju mnogo više o životu nego što vi možete zamisliti, jer poenta života je umetnost. Znači, prestali ste slušate umetnike i slušate nakaze ljudske koje ne liče ni na šta, koji su na prvom mestu slabi. Nešto što je slabo, ne znam da li može da vas odvede na neko jako mesto. Zato Goran Šarić ima ruke kakve ima, zato je trenirao boks koji je trenirao i zato zna šta zna i zato zna ko je. I zato kaže, ništa mene ne zanima osim da prenesem ljudima ko su. Jer je svestan da svojim životom brani to nešto što je, ja ne znam da postoji nešto bitnije od toga da naučite ko ste. Ne pričam se samo na nivou nacije, nacija zapravo ne postoji, nego pričam na nivou ko je čovek. Ako vi svi mislite da ste lična karta, u velikom ste problemu. Jer ako izgubite ličnu kartu, mislim da onda razumete što vam pričam, da li stvarno mislite da ste ime i prezime. To je najveći dar ovog sveta, da vi možete da budete ime i prezime, da vi kažete, ma ja ću biti, to ću sad se zjebam, ali morate samo da znate ko ste.
A vi ste ljudsko biće, vi ste tvorac koji gleda kroz sve ovo i uživa u životu. I morate onda da, ovo vam priča što s tim dolazi odgovornost. To je ono što niko neće čuje. To je jedan tatin prijatelj rekao, evo to, mislim da to zaslužuje, mislim da to zaslužuje da ide. Za kraj, ne znam da li će mi dati njegov sin, da li će biti borba za prava, nadam se da neće, ali evo, neće ništa više da kažem, ovo će biti kraj. Videa. 1, 2, 3! Čak neću ni da vam pustim ovde zbog toga, nego ću da vam kažem da poslušate pesmu. Prijatno svima, hvala još jednom Gorane, radite na sebi i znajte ko ste. Znajte ko ste, znači nema vremena da radite bilo što drugo, osim da učite i da širite znanje. Ja ne znam da li je išta zanimljivije od istine i od ovog sveta. Ne znam stvarno, možda Barsa, Milan, možda večiti derbi, ne znam. Da, Dragan Radonjić, čovjek nije nego gitarista, vidjet ćete, je rekao, ljudi, nema odgovornosti nigde. Pozdrav za mog divnog drugara i još jednog drugara koji nas je ovde napustio, ovo je Dragan Radonjić, koji je rekao da nema odgovornosti nigde. I to je ključ. Što bi neko se cimo za bilo šta, što bi on imao neke granice, kad vi niko neće da ga pita išta. To što kažem, može avion da vam padne na glavu, pa nebitno je, ljudi, pa nebitno je. To je to jednostavno i odgovornost, a to je ono što vi nećete čujete kad vam neko kaže da zemlja nije objekat kao što Nikola Tesla, nego da je beskonačna, a beskonačnost je Bog. To je nešto ne može se razume na ovom svetu. I sve ista priča, znači beskonačnost, Bog, istina, Allah, smrt, drugi svet, onaj svet i tako dalje, to je Bog. Etar, to je Bog. Ako je zemlja beskonačna, to je znači Bog, vi ste deo zemlje, jedete zemlju, padate kad umrete u zemlju, pa nešto opet raste iz te zemlje, znači postojan krug, znači vi ste deo ovog sveta i kao takvi ste Bog. Po raznim drugim stvarima, sad nije bitno, pričat ćemo u jednom konkretnom videu, ovo su ovako videi za usput, da bar jedan od vas čuje. Pošto oni ako mogu da ispiraju mozak sa takvim glupostima, već sabraćemo sve ništa, neću da gubim vreme, sa takim naslovima i glupostima o rat, ubijanje, rat, kriminal, gudra, ubijanje, rat, kriminal, gudra, ubijanje i tako dalje, shvatit ćete da je vreme da shvatite da ste bogovi malim slovom B, neko ko može da radi mnogo u ovom svetu, nego jedini ko može nešto da radi, lav neće ništa radi jer ga boli kurac, on je lav i to je to, ima lavicu, ne zanima ga ništa, apsolutno. Osim lavice, ga ne zanima ništa. Pametan. A ste biti koji mogu da stvaraju vrt i pakao. Znači, ne postoji pakao tamo negde, to je priča, to opet deo priče, kao što je krivica, samo deo priče, kao kornjača i zec. Da li su postojali kornjača i zec? Nisu. Koji su se trkali. Postoje kornjača i zec, tako je, ali nisu postojali oni koji su se trkali. Koji su pričali i rekli, sad ću ja, sad ćeš ti. To je deo priče. I sad ako bi ja u tu kornjaču i zeca ubacio da su tu kornjaču i zeca gledali 12 apostola i da su tu kornjaču i zeca, da ih je motivisao strah od pakla, jer ko je spor i ko zaostane i ko ne bude prvi na cilju, on će da gori u večnom paklu. Da li to znači da su pakao i ovi, pakao da je stvaran, apostoli da su stvarani? Ne. To znači da su oni, zajedno sa kornjačom i zecom, deo nečega što se samo zove priča. Ja vam prvi pričam ovo, koji mogu da zaplačem za sekund ako vidim neku glupost u seriji, ne glupost, nego neki moment čovečnosti, na retko šta još plačem osim toga, jer znam, jako vam ovo pričam, znam da je to sve naravno laži, znamo da su to glumci, da slušamo priču reditelja, kako se zove, pisca, ali mozak želi da bude prevaran i ne može da razlikuje ono što vidi i ono što je stvarno. Zemlja je beskonačna, vi ste deo zemlje, vi ste deo beskonačnosti, vas potencijal je beskonačan, vi možete bukvalno sve što poželite, samo je bitno da krenete, prvi korak je 50% puta, to je fiksno, prvi korak je 50% puta, šta god da bukvalno, znači ako neko od vas sada lupam, ne znam, ako se bavite nekom fizikalijom, recimo ko nema veze recimo sa nekom naukom, vi možete da budete za 6 meseci, godinu, 6, nije bitno dana, nebitno je vreme, bitno je da možete da budete, recimo ako hoćete neurohirurg, nije potrebe ćete budete, ali jer to ćemo uskoro da rešavamo mislima. Ali hoću da vam kažem, znači ne postoji limit na vama. To što vi mislite, pa ja slabije, kapiram,
Pa koliko si se trudio, sine, da kapiraš to? Jel si izdvojio godinu dana da to kapiraš? Nisi, izdvojio si možda sekund, 2, 3, eventualno 5 sekundi da čuješ to nešto i rekao si, to je istina. To je istina. I takođe je istina da niste krivi vi, nego na tome se radi. Znači, vaše samopouzdanje je anulirano. Svih. Znači, i ovi koji pričaju, koji znaju svi. Ne pričamo o eliti, pričamo o nas smrtnicima, građanima, koji samo činimo ceo njihov svet. Znači, kad mi odemo u njihovog sveta, ostaje njih 5, 3. A kad smo mi tu, onda eto, imaju da se zabavaju sa svima nama. Jer nećete da naučite osnovne stvari, a to su da zemlja nije objekat, nego da je Bog, majka priroda, da živimo isključivo samo od prirode, da je prirodna stvar inteligencija, da vi kad ste glupi ste samo dalje od prirode, znači da imate samo input u tom trenutku i prethodnih godina, recimo koliko sve trajalo ispiranje vekova, godina, to ste da kažem, ispiranje mozga, a od skoro decenije hemikalija. Znači, samo ste svi hranjeni hemikalijama koje nisu priroda i svi ste se samo udaljili od prirode, time dalje od inteligencije, znači to nije nikakva uvreda da se vi vređate zato što ste glupi. To je stanje. Iz tog stanja možete iskočiti kad hoćete, samo opet nije ni do koga drugog nego do vas. Znači, prvo krenemo od sebe, pa onda idemo dalje. Takođe, da, znači potencijal je beskonačno, vode, vazduha, zemlje, hrane, zemlje, ljudi, lepote, plaža. Plaža ima beskonačno. Šta radimo mi ovde? Kakvi poslovi? Kakvi gluposti, alo? Plaža ima beskonačno. Ne znam da razumete šta vam pričam. Naravno da me ne razumete, ali ćete uskoro ne razumete. Poenta zašto niko neće čuje ovo, zato što mašina vas brani, vaše telo vas brani, ego vas brani, zato što zna ako ovo saznate da ceo svet njegov, sve što on gradio do sada, to znanje, po znacima navoda znanje, lažne informacije u vama, nestaju gore, rušite im svet, uništavate ga, ubijate ga i on preživljava i daće sve da preživi. I zato će neki od vas se brecaju na ovo, neki će kažu kakav retard, kako jedan ako čuje, daj Bože. Pola čoveka ako čuje ovo, vrhunski. A ako ništa možete promeniti. Jer poenta priča je odgovornost. Znači, životinja vidi, jer odmota celu priču napred, tako funkcioniše ovaj um, znači nije da se zadrži na jednoj stvari, nego odmotava, kreće da razvija to dalje. To je, ono što u matematici su limesi. Ja bih to tako opisao, znači sve je težnja nekaka nečemu i zato recimo ako imate porok, uzmete slatko jednom, pa uzmete drugi, 5. put i onda nam sve to postaje lakše od bilo čega drugo da radite i dobijete jednu ozbiljnu satisfakciju od toga i štedite energiju, jer radite nešto što je vrlo prosto i dobijete nenormalno zadovoljstvo od toga, što biste vi radili bilo što drugo. Osim ako znate istinu, osim ako znate da ste Srbin, osim ako znate da možete da izgradite svet. Kada čovečanstvo zna za fenjer, fijaker, pištolj, nož i lulu, Srbin lepo dođe i uzme, napravi čovjek daljinski, napravi elektromotor i kontroliše brodić, igračku, kontroliše drvenu na daljinu. Bez ruku, bez kanapa i štapa, bez ičega. Opet ponavljam, u doba kada su na ulicama fenjeri, kada su fjakeri, ono što vi vidite, konji, pištolj je tehnologija, lula je tehnologija i tako dalje. To je vama tehnologija. I onda dođe jedan brat i kaže majok. I onda danas slušam, treba da tolerišem i da slušam neke retarde koji pričaju, uključujući moje neke drugare, koje mnogo gotivim, a to opet ne znači ništa, to je moj lični stav što ja imam prema tebi, to emocije, prvo su fuj meni, uvek bilo, a drugo to ne menja apsolutno nikakvu istinu o tebi i o ovom svetu. Znači ti dozvoljavaš sebi, ja vam ne pričam ovo bez potrebe, nego slušao sam, to se dešava, vratno ste vi naišli na take, pa Tesla, pa on možda, pa nije, ba dobro, možda je mogo i ovo, ali nije on baš dovoljno uradio, nije šta je, znaš, nije baš... Čovjek je imao 100 izuma. I evo, ovo što sam ja rekao pre ovoga, ja više toga neću pričati, neko ko ima 100 izuma bi trebalo nešto, bar malo da vam kaže o tom nekom. Znači, šta taj neko zna, ako sada imamo kuću i klupu na ulici i odjednom imamo avione, automobile i tako, portale i tako dalje.
Šta to onda znači tom čoveku? Najbitnija stvar je šta želimo. Ajmo svi da pričamo da želimo Teslinu Srbiju, ajmo svi da pričamo da želimo ne Srbiju Teslinu, to, nego mi se krenemo mi odavde, pa onda svi ostali da isto ponavljaju, ali za sve, i da svi zajedno pričamo, ajmo svi Teslin Balkan. A onda će svi da krenu da pričaju, ajmo svi Teslin svet, jer ne razumem. I to je kraj. I to je kraj. Ali, ništa toga se neće desiti, ovo je Veljko Batinić, ozbiljna faca, sad to što vam priča, da li je sve tačno, uopšte ne sudim, neke stvari sam čuo da je rekao vrlo, vrlo ispravne, a to je da su svi prepustili odgovornost državnom aparatu. I to se vraćamo opet na ovo što sam rekao pre ovoga. Znači, poslušajte čoveka, apsolutno pravo, to je sad Guru i slično, isto rekao, u suštini, to je da smo najudobnija generacija. Čim si ti najudobniji, Borazir moj, ranije je značilo da ne radiš mnogo i da te boli kurac. Da si prepustio odgovor, da neko drugi radi za tebe. Imao si 2 zlatnika više i sad rade Pera i Mika za tebe. I ti si udoban. Sad smo svi mi udobni, jel tako, ali opet ne znamo što želimo. I gde smo? Nigde. Znači šta želimo? Želimo Teslin Balkan. Kako ćemo tamo doći? Da li ćemo tamo doći tako što neko radi za menadžment, neko radi za marketing, i primetite kod ovih recimo gluposti kod profesija, danas je neko recimo, sad ovo, znači ovo što je nebitno, nemojte se vređate, to je, moram da napominjem, znači ne sudi, nego uči. Ovo koristimo kao primer, treba smo zahvalni svim ljudima koji imaju ove greške. Neko je danas specijalizovan lupom za, ne znam, prisustvo društvene mreže, to je ono što je krucijalno, ovo navodim kao primjer koji je najbitniji, ali ajde. Znači neko recimo radi samo to, neko radi samo opet neki mali deo posla, neko samo, znači modularno, usko specijalizovano. A pogledajte recimo lobanje 18. 19. 20. vek. Znači neko ko je tu bio intelektualac ozbiljan, ko je bio profesor negde, taj je bio i pisac, i novinar, i profesor, i biolog, i matematičar, i fizičar, i hemičar, i pedagog, i psiholog, i botaničar, većina su bili sa botaničarom, ja sam video u portfoliju, u CV-u, tako da zapitajte se sa svom tom tehnologijom koju sada imate, a oni su svi morali da traže knjige i da uče da bi nešto negdje dolazili. Što se opet vraćamo da pravo znanje dolazi isključivo i samo iznutra. To mislim da li je Sokrat, Aristotel, nije bitno, neko od ovih nesrba je to izgovorio, i to je apsolutno tačno. I to je ono što treba da nam pokaže nešto u ovom svetu, to je jedna ozbiljna faca od žene rekla, Tatjana, koju sam čuo, morat ćemo nju da bi, ne znam kako se zaboravim, kako se preziva, da li je to MDS Info, ovaj lik isto ozbiljna faca, hvala vam Milorade na svemu, čuo sam tamo da vam prete, junaci se na muci poznaju, ne znam šta vam kažem, neću da dolazim u agresiju, samo jako i znači se sve. Dobro, neću, idi bre u materiju, ovako. Je ovo? Ladno, ovo je sinkronicitet, mogu da iskoristim odmah za neću, napravit ću ovaj video za njih. Jao, bože me, sačuvaj kako se zove. Goran je isto faca, ozbiljna, samo što puši pljuge, a svi imamo svoje demone. Bitno je da on, mnogo bitnije svega toga da on radi. Dobro, sad radi za njih, ali dobro. Istina je jača, tako da u svakom slučaju sve što radi za nju je više. Neću ovo je već glupo da veliko traje. Uglavnom žena izgovara da, znači, znanje nije poenta, jer da je poenta ne bi bilo u nama i ne biste ga dobijali na pitanje. Sad opet i to nije tek tako lako shvatiti naći, ali to je nešto intuitivno i što su ljudi prvo imali. Znači jedino oruđe koje imamo intelekt i znanje, jedino što treba da uradite je da pitate da biste dobili odgovor. Tako da znanje ne treba da se meri ko šta ima, nego samo da se sve skuplja i da idemo dalje.
opet ponavljam da idemo, znači, žurke 24/7, pa onda sa žurke možda odete neka ogromna teretana, gde tamo neki ljudi treniraju, pa se tu malo učite i družite, pa onda i istom s muzikom, pa onda opet odete na neki drugi deo gde smo napravili jednu lepu pijacu gde roboti donose plodove raja, pa onda recimo odete na neki deo gde recimo slikate, pa pravite igrice, pa umetnost, pa opet partijanje, pa umetnost. Ne vidim šta je tu loše i zašto to niko ne bi hteo da radi. Mislim, aj malo, ako hoćete to, aj malo da pričamo o tome, aj nemojte samo naslovi gotovo je, dolaze, sad je kraj, sad će ovo, sad će ljudi. Ajmo malo se probudimo svi.